zaista više puta se dogodilo da pojedine medijske kuće sa njega prenesu i više nevesti kao istinite. Jedna od takvih vesti nosi naslov Mirko Alvirović upozorava sve učesnike u saobraćaju da obrate pažnju na njega. Ali to se zaista dogodilo, to nije laž, tako? Dame i gospodo, sa nama su večeras Marko Dražić i Viktor Marković. Javio je jednom prilikom da humor mora da bude jak i iskren, ali da ne postoji humor na prvu loptu. Onaj ko se nije našao u njegovoj kolumni, on kao da nije ni postojao na političkoj sceni Srbije. Dame i gospodo, glavni odgovorni urednik Beogradskog lista Danas, Dragan Bio je student našeg fakulteta, ali se opredelio za neki drugi životni put. Srećom. Koji mu ispostavit će se doneo uspeh, slavu i medijsku popularnost. Ali što je još važnije, donao mu je veliko poštovanje. Ovo mu nije prvi put da se nalazi u ovom amfiteatru, a svakako ne i poslednji. Dame i gospodo, pozdravite Zorana Kesića. Sam početak postavlja se pitanje zašto ste vi odlučili da se bavite novinarstvom, koliko je teško bilo u vaše vreme kao mladi ljudi da postanete novinari, a koliko je to danas. Da li danas kao cenjene ličnosti u svom poslu možete da date sud o tome koliko je novinarstvo kompromitovano i da li mladi treba da se obrazuju i obučavaju za novinare? 10. Da se čujemo? 1, 2, 3, 10, 6, 7. Pre svega, da vas pozdravim i da vam se zahvalim, stvarno nismo očekivali ovoliki broj studenta da dođe, pa što je možda izgodno jer bolje biti ovde nego na nekim predavanjima. Pa, ja lično počeo sam da se bavim novinarstvom iz nedostatka boljeg plana šta drugo činiti. Tokom školovanja imao sam dve ljubavi. Jedna je bila ljubav prema sportu, moj san je bio da postanem poznati fudbaler. Druga ljubav je bila prema pisanju. Voleo sam da pišem pismene sastave iz srpskog i posebno jer su najbolji sastavi čitani javno pred razredom. Voleo sam te javne nastupe, da pročitam, da mi se dive, da pohvali profesorka. Zašto da krijem? Uživao sam u tome. Iz te ljubavi prema sportu i prema pisanju moj prvi medij bio je list Sport, sportski list Sport, tada jugoslovenski sportski list Sport. Iz toga su me posle prvog teksta izbacili. Ovako je bilo, ako smijem da ispričam to. Ja sam predložio uredniku beogradske rubrike, čini mi se Zoran Milović da se zvao, ili se još uvek zove, da napišem tekst o prijateljskoj utakmici Milicionar Čukarički. Ja sam tad igrao za Milicionar. Izgubili smo 7-1. Napisao sam lep izveštaj o prijateljskoj utakmici i stavio da smo izgubili sa 4-2. Tekst je objavljen, zašto je ne bi bio, bio je pismen, sve što treba da sadrži jedan tekst o prijateljskoj utakmici je objavljeno. Sutradan kupujem 30 primeraka sporta, ponosno ih delim svojim prijateljima i rodbini, a urednik je se ovaj na sastanak. Kaže, je li sine, koji kaže da je bio rezultat utakmice? I tek tu ja shvatim da možda nije trebalo da objavljujem pogrešan rezultat. I dan danas mislim, dame i gospodo, da 4-2 mnogo bolje izgleda u novinama od 7-1, pogotovo ako je vaš tim izgubio. Hvala. Dobar dan i sa moje strane i stvarno velika je čast što ste došli u velikom broju prema prvim prebrojavanjima CES-i da ovdje ima između 15 i 20 ljudi. Izara Hrakić, dom tamo gornjeg dela, tokom večeri ćemo čuti ostale rezultate, ali stvarno slučaju ima tendencije rasta, možda pređemo i cenzus. Marko, sad vas ubacim. Ja nisam siguran ni profesor Đurđević da može izračuna ako...
kažem da je meni velika bila čast kada sam čuo da ću da govorim na tribini koja se zove Mladi u Srbiji, jer mi je negdje bilo baš ovako super ta pomisla da me ljudi doživljavaju kao mladog. I onda dobijem to prvo pitanje, kako je to bilo u vaše vreme kad ste baš onako jako davno bili mladi. Tako da negdje moram da razočaran, ja sam počeo novinarstvom se bavim tek pre nekih 6-7 godina, tako da nisam bio toliko baš jako mlad. Ali negdje otprilike, bilo je negdje ta priča kao da li treba novinari da se školuju, da uče za novinare, šta je to što može da poboljša novinarstvo u Srbiji. Negdje mi se čini da sve je to okej, kao vi treba da studirate, recimo ako želite budete novinari novinarstva na FPN-u, na FMK ili gde god. Ali negdje mislim da je najbitnije da novinar, možete se draži i složiti, da novinar mora da se ipak prilagodi. Jedno je teorija, druga je praksa. Morate se prilagoditi nekim savremenim tendencijama u novinarstvu. Tu je naravno i taj online novinarstvo, društvene mreže i ostalo, ali na prvo mjesto mislim taj odnos prema sagovorniku. Dakle, ta stara škola mišljenja bila treba kao da postaviš neka pitanja, da ulaziš neke debate, da negdje isprovociraš sagovornike, da otkriješ nešto što... To je jako prevazićeno. I pazite, ko želi da sluša neke ozbiljne debate, gledat će Zmaja od Šipova kako im ozbiljnu debatu sa Tijanom iPhone ili šta god. Ljudi vole da gledate malo puštenije razgovore, da ti kao novinar negde onako fudbalski rečeno, pošto Evi Kesić priča fudbal, da nabaciš loptu na volej i da negde otprilike daš priliku političaru da on poentira. Tako da negde je zato vrlo važno da novinar ume da se prilagodi. Jel tako i u danas? Pa valjda. Ne idem ja na posao. A dobro, da, on je samo urednik. Ček se ja te ja pričam. Ne, moramo ti, Viktor. Pa ne, mogu ja nešto da kažem, s obzirom da... Ja sam došao. Da sam tu. Ne, ja se osjećam možda i najpozvanijim od sve ove sedmorice ljudi ovde po Cesidu da kažem nešto o tome kako je biti novinar, s obzirom da od svih ovih ljudi ovde ja jedini nisam novinar. Nisam nikad ni studirao da budem novinar, nisam se nikad ni bavio novinarstvom. Ne znam čak ni da li ovo danas što radimo u Njuzu i u 24 minuta može da se nazove novinarstvom, ali možda je baš moj primjer onako najbolji, najviše će vas ohrabriti, a to je da ako baš želite da se bavite novinarstvom i da nemate od čega da živite, da je to vrlo lako. Mislim, pogledajte mene, a pogledajte, pored mene, pogledajte i, na primjer, novinare Informera. I oni ljudi, ne znam, mislim, bave se time i ljudi kažu da su oni novinari i to izlazi na trafici i to ima oblik novine, međutim, meni se čini da je to po njihovom primjeru još lakše postati novinar danas. Čak ne mora više ni da se zove sagovornik, ne mora da se poštuje ono što sagovornik kaže. Danas smo baš gledali na nekom primjeru, neko je objavio tu poruku koju je dobio da da neku izjavu i onda na naslovnoj strani se objavljuje potpuno drugačija izjava. Tako da, ako baš hoćete da budete novinar, mislim da je ovo pravo vreme za to, jer nikad nije bilo lakše biti novinar. Pa ja sam postao novinar zato što ne mora rano da se ustaje, za razliku od drugih profesija, jer obično novinarstvo kreće nego 11 sati pre podne. Mada neka vas trebaju da idete neki put pa ustajete u 6, ali u većini slučaja ne morate rano da ustajete. I ja sam studirao pozorišnu produkciju faktički i onda sam dugove do 3. godine i išao u neku novinarsku školicu Soros fonda i onda su nas tamo posle razbacali po nekim redakcijama, tad je bila jedna od jačih redakcija Dnevni list Borba i onda sam ja tamo došao i onda se desilo slučajno da oni nisu znali šta sa mnom da rade i onda su mi rekli kao aj ti sad gledaj i čitaj novine pa ako ti se učini nešto da možeš da pratiš ti to prati. I onda je neki moj drug bila neka grupa Marinka Magde koja je ubila nekih 12 ljudi tamo na granici s Mađarskom i tu bio neki od mojih najboljih drugova iz srednje škole. I ja kažu, ja ovo znam sve, ovo moj drug ubio ove. I onda su oni meni uvali da pratim Crnu hroniku i onda sam ja pratio Crnu hroniku. I tako imao sam te insajderske informacije i bio sam, pošto znao imao sam te neke drugare koji su bili sumnjivi tipovi i to srećom, mislim, družite se sa svima u životu ako hoćete budete novinari, a kao pravnici ćete tek morati da se družite kao i novinari kasnije, jel? Mislim, nemojte samo da ulazite u mnogo bliske odnose. Ali zahvaljujući novinarstvu sam upoznao mnoge zanimljive ljude. Jedna od prvih ličnosti koji su upoznao je bio Zoran Kesić i to slučajno, jer 96. su bile one demonstracije protiv izborne krađe, to je bilo pre tačno 20 godina,
I onda sam ja došao, bio je kordon jedan koji je stajao 7 dana u Kolarčevoj ulici i nije puštao studente da prođu. I ja sam kao izveštač naše borbe tu, ali inače sam živeo u Kolarčevoj ulici, kordon je bio tačno ispred moje zgrade. Mi smo ulazili sa ličnom kartom u zgradu i onda, pošto ovi iz naše borbe, kao ti si tu, pa ti to možda pratiš 24 sata dnevno, ja nisam ošte ni spao tih dana, i onda ispred tog kordona su dolazili pevači, pa glumci, kao da se solidarišu sa studentima, i onda je nam došli bivši policajci. I ja vidim jednog čoveka, ovako, jako ličio na Kesića, samo prosad. I ja kažem, a vi ste, on kaže, ja sam Milan Kesić, ja sam viši inspektor, mene ova banda, ovaj Sloba, oni me penzionisali i tako dalje. I ja posle odlučio da napravim s njim neki razgovor za novine i odem kod njih kući i tamo vidim malo Kesića. Bio je malo mršava. A sem Kesića, mislim, upoznao sam najbitnije ličnosti našeg medijskog prostora, upoznao sam i Dragana Vučićevića, s kojima sam, mislim, trenutno, znači njih dvojica su ta dva pola srpske medijske scene. Njega sam upoznao, mislim, mi smo čak bili i drugari, radili smo zajedno u Glasu javnosti, ali ne razgovaramo još od 2006. Mi smo radili zajedno u rubrici reportaža i išli smo pravimo reportaže po terenu i tako, on je tad bio malo drugačiji nego sad. Ali u biti je bio sličan, sad ću vam navesti jedan primjer. Recimo, mi njega, povodili su neku selu Drekavaca i onda mi kao da idemo da pravimo reportažu o Drekavcu. Ali kao da to bude u kontekstu o sujeveriju i praznoveriju u našem narodu. I onda mi pošaljemo Dragana Vučićevića i on se vrati samo što ne napravi intervju sa Drekavcem i čak ja... I vrati se sa slikom, ovako on stoji ispred neke šume i pokazuje kao, evo, tamo je bio Drekavac. I sad se njemu priviđaju neki drugi Drekavci, ako ste primetili. Mislim, neke druge stvari. Ali to vam je samo dokaz da novinarstvo, mislim, tu nema nekih kriterija, može svako bude novinar. Tako da, a pravnik ne može. Tako da vi učite, nemoj da budete novinari. Enormne krađe u našoj državi, političari se pozivaju još u poslednje decenije prošlog veka. Đakovi sa glasačkim listićima su i danas aktualna tema. Čini se da naši političari ulažu maksimalan napor da saznaju ko je ukrao koliko glasova naroda, ali i dalje ostaje nerazjašnjeno ko je ukrao testove za prijemni ispit ili kako da se sprovede reforma obrazovnog sistema. Sve to vreme su prethodne generacije bili neki posmatrači koji su češće bežali iz Srbije tamo gde se njihovo diploma i učenje veruje. Postavlja se pitanje kako da mladi pronađu viziju, energiju za učenje, stručno usavršavanje i izgradnju profesionalne karijere, s obzirom da su sve prethodni vlastima bili bitni đaci generacija od đaka generacija. Davila sam nauka kolego. Pa, ja jesam bio motivacijni govornik, jednom prilikom neka firma me zvala koja je u procesu restrukturiranja, kao sad fora je, neki ćete da dobijete otkaze, neki ćete da se transformišete, ali da je dobro, nije dobro. I sad su me oni zvali i platili, kaže, gospodine Kesiću, možete li vi da održite motivacijni govor? Naravno. Osnova mog motivacijonog govora, a što možda ima veze i sa tvojim pitanjem, je bila jedna reč: očajavajte. Očajavajte zato što realno kada se pogleda situacija nemate baš mnogo razloga da ne očajavate. Koja je vaša perspektiva, kakve vam se mogućnosti otvaraju da poštenim radom i vrednim učenjem i možda ako imate još i mnogo kreativnosti postignete nešto u životu? Nikakva. Ukoliko ne vučete za rukav, ukoliko nemate veze, ukoliko se ne laktate, ukoliko niste u nekom klanu, pa sad birate sa Rogorskom, Geji, Bosanskom, Gorčovskom, naprednjačkom, bilo kom drugom. Ako ste pojedinac sa svojim snovima, željama, sa svojom rešenošću da uspe, očajavajte. Savjet je da blagovremeno si nađete adekvatni plan i da uđete u neko jatro koje će moći da vas gura da ostvarite svoje snove. Ukoliko imate stomak za to. Ukoliko nemate, kad završite sa procesom očajavanja, a ja dobro znam o čemu pričam, očajavao sam 2 godine, onda kad vam dosadi da očajavate, onda ćete uzeti stvari u svoje ruke i pokušati nešto sami da uradite, uprkos
što reče jednom ministar Tasovac, u inat svemu i uprkos svima. Tako da, ja nemam nikakav savjet, niti ne volim da budem neki mudroser koji nešto prosipa, pogotovo mladim ljudima. Iz mog ličnog iskustva mogu da vam kažem kao čovek koji je moguće i najgori student u istoriji pravnog fakulteta, jer ovde je bilo i najgori studenta u istoriji. A to mogu, dame i gospodo, da potkrepim dokazima. Dakle, ja sam izašao na 2 ispita. Na rimsko pravo i na nacionalnu istoriju. Oba sam pao. To je prosek najgoreg studenta u istoriji. Prema tome, ja ni jednog ispita položenog u životu nemam. Tako reći slikar naivac, koji evo možete reći da donekle i uspeva u životu. Uspeo sam time što nisam pristajao na preveliki kompromis nikad, što nisam išao linije manjeg otpora, birajući rating, birajući gledanost, čitanost na uštrb kvaliteta i što sam se uvek rukovodio jednom stvari. U nedelju i subotu doći ću ponovo na porodični ručak kod mame i tate. I šta će mi reći mama i tata ako sam doveo ovog ili onog u emisiju? Ako sam imao rating 55, 60, 80, 150 ili 200, a pojela sam da pustite govno, uradio nešto zbog čega mi se stideo za ručkom. A ja volim da uživam za ručkom. Kako mi da motivišemo ljudi da uče, pošto od nas četvorice samo je jedan završio fakultet, što ga rekao cijeski naši 50%. Jeste, on je baš mnogo pametan, ali opet završio norveški, tako je to kao neki polu. Ali, lepo se to rekao pitanje kako su, kad su bili predani ti testovi za maturu, kako je tada bila aktivna dan, dva, o tome niko živi nije pričao. To je vrlo zanimljivo opet za aspekta medije, jer su negde i mediji tu priču preneli odmah kako svi testovi predani Bruce Halter. Ne bi li taj način malo zainteresovali ljude, negde kad ti gledaš ključa reći, ti kad vidiš u tekstu Bruce Halter, kliknut ćeš i firma narediti, ja neko bez Bruce Haltera, ali neka tečnica koja stavila testove Bruce Halter. Ali dobro, negdje samo dovezalo na ovo što je Kesis pričao, negdje upravo jeste bitno da probate ako možete da ne pravite kompromise. Recimo, ja sad sećam kad smo mi počinjali našu emisiju da radimo, ima da negde te neke dve škole mišljenja, prilike da li treba da kada praviš neku novu emisiju da polaziš od toga šta bi ljudi žele da gledaju ili da ti kažeš ajde da mi radimo ono što mi želimo da radimo, ono što bismo mi gledali. I mi smo onda recimo imali jednu veliku dilemu, se mnogi baš možda ne znaju. Dražan nije deo naše ekipe u smislu da ne piše emisije, ali bio emisiji više puta nego Kesić, tako da je... Ali ono što je jako zanimljivo je Dražan bio gost na našoj druge emisiji. I mi smo tad imali veliku dilemu, mi smo se tad jako dvomali između Dražan Petrovića i Goce Tržan. I onda smo, naravno, izglasali da zovemo Goce Tržan, mi smo zvali, ona je tad bila na nekaj u Švajcarskoj i onda smo rekli, ajde kao, šta sad da radimo, koga ćemo, i onda je tu Kesić prelomio. On je rekao, i to je jako važno da kad imate autor emisije, da on negde bude u stanju da prelomi kada autori ne znaju ostali šta da rade. On je rekao, slušaj, dobar je Dražan, imam sad to noge i noge, tako smo da postavili i nije razočarao. Ali ako neko ima telefon, Goce Tržan, da je pozvano za neku sledeću emisiju i slobodno javite postaviti. Rećemo redom. Drago mi je da sam ponovo ja najkredibilnija osoba za ovo pitanje od svih ovde prisutnih ljudi, jer jedini sam ja, kao što je već Dražić rekao, završio taj fakultet. Iako je to filozofski fakultet, sad bi neki rekli da to baš i nije toliko teško, ali podsjetit ću vas, to je deo, ne znam, mnogi od vas možda ne znaju, to je deo univerziteta u Beogradu, koji se nalazi na onoj šangajskoj listi negde. Tu je najboljih fakulteta na svetu, tako da mislim da imam svaki kredibilitet da govorim o ovoj temi. Na svom primjeru bih rekao da je ono što je mene najviše motivisalo da završim taj fakultet, to je skandinavske jezike i književnosti, nemojte da se smijete. Naravno, to su roditelji i svi oko mene koji su mi govorili, ma završi taj fakultet, nikad se ne zna, možda ti stvarno bude trebalo.
I veće motivacije od toga stvarno nema. Ali ozbiljno, vi ćete stvarno na ovom fakultetu, ako pretpostavljam da ste većinom ovde pravnici, vi ćete stvarno i naučiti neke stvari koje će vam biti od koristi za život. Međutim, najbitnija je ta diploma na kraju. I to ako nemate, onda piši propalo na kraju sve što ste naučili. Tako da, neka vam ta diploma, koju ćete jednog dana verovatno držati u onoj tubi negde na polici, neka vam to bude najveća motivacija. I ja znam da je pravni fakultet ovako teži od filološkog, tako su mi rekli, ali nemojte da vas to obeshrabri. Mislim, generalno, šta je najgore što može da se desi ako završite? Eto, to je neka motivacija. Pa ja sam studirao u stvari 2 fakulteta, to obično ljudi, ja sam otišao 2 semestra na FPNU, to je bio neki društveno-politički smer, pa onda sam upisao, 3 godine sam upisivao ovu pozorišnu i radioprodukciju na Fakultetu dramskih umetnosti, na kraju upisao i onda sam, to je super, tamo samo idiot ne završi fakultet i ja sam jedan od njih, pošto je tamo teško upisati, a lako je završiti. E sad, zaboravio sam vam kažem da to što učite, ne mora da znači da ćete dobro da prođete, jer onaj moj drug što je učestvovao u onoj kriminalnoj grupi, on je studirao prava, inače, ovde smo sedeli on i ja u Bonafidesu redovno, i čak i iz advokatske familije, i to što učite ne mora da znači da ćete dobro da prođete u životu, mislim, morate da pazite na druge stvari, ali u svakom slučaju je važno učiti. I ja sad uopšte ne shvatam ove političare koji sad kupuju te, mislim, vi možete budete predsednik Srbije i bez fakulteta. Ali je mnogo gore ako budete predsednik Srbije sa sumnjivom diplomom, mislim, to je, ili budete uopšte političar sa sumnjivim doktoratom, ili, mislim, nije sramota ne završiti fakultet, je li tako? Ali meni je baš jedan bivši član Srpske napredne stranke koji se razočarao u njih, on je čuo da ja nemam fakultet i onda mi je nudio da završim to za 2 nedelje. Ima taj neki fakultet kao Pumpe u Mladenovcu, ne znam kako se tačno zove, ali FKPM. I ja ipak nisam hteo, mislim, sad postave da ja završavam fakultet, to je bez veze. Ali vi završite. Stvari se menjaju na bolje, o čemu svedoči sve veći broj mladih u bioskopima. Na premijeri 51. Ili na koncertima, Marka Lukasa i Ceres. Mada pravi ozbiljne greške na pitanjima opšte kulture gde ko je dao noć, daju odgovore da on pravi čokoladne kuhe. Ne znajući da on zapravo vlasnik sportskih kladionica. Najbolji. Kako mladima znači kulture u njihovim životima, kako ih postaći da čitaju i izvišu se kulturološki, kada jako mali broj njih zna da fakultetska diploma ne čini čitave posle. Pa, sigurno ne time što ćete govoriti mladima, treba da čitate, treba da gledate filmove, treba da slušate muziku, kakve to veze, onda će namerno da ne rade to, jer tako ja znam mladi kakvi su, oni njima to da neće da ne kažu. Ja recimo imam mladu kući, oni baš mlađi dosta vas, imam 2 godine. Ja mu kažem, nemoj da otimaš deci igračke, i on kaže, nije lepo otimati igračke. Ne bije drugu decu, to nije lepo. I onda odemo na taš i prvo što uradio, otme deci igračku i udari igračku. Tako da mladi su generalno budale. Šta je kaže super to radi? Recimo, vama sad ja da kažem, nemojte čitati knjige, nemojte slušati muziku, nemojte, vi biste odmah kući, pola sale ode kući čita. Nema tu nekog usmeravanja niti nikakve edukacije. Prosto mi se obraćamo i kao emisija, ja mislim i Draža i sve što radimo, ne obraćamo se većini, obraćamo se, niti mislimo da se kvantitativno obraćamo, ne, obraćamo se čoveku za koga mislimo da bismo mogli s njim lepo da popričamo i da se družimo i da odemo u kafanu i da popijemo i da se našalimo. Mi pravimo emisiju, kao što verovatno i Draža piše tekstove, kako bi volili da čita i kako bi volili da gleda. To je Marko malo pre rekao. Mi zaista pravimo emisiju kako bi volili kad sedemo sami da gledamo.
I ako tako postavimo stvari, mi se obraćamo nekom finom, mladom čovjeku, mislim finom. Ne mora da bude fin i na note, ne bude i agresivan i drzak mlad čovjek. A mlad čovjek koji razmišlja svojom glavom, mi se tome čovjeku obraćamo se čovjeku mladom koji ima širinu, koji dozvoljava i da pogreši, ali da prosto koji želi da istražuje. Jer ja sam čovjek koji istražuje, koji je radoznao i ja se obraćam takvom čovjeku. Ja želim da mislim da našu emisiju prate takvi ljudi, sad da li su mladi, da li su stari, svejedno je. Ali srećan sam kad vidim da ovoliko ljudi, za koje mislim da smo slično mišljenici, želi da čuje ono što mi kažemo. A na ovakve ljude nailazimo, mi smo imali tu sreću i privilegiju da malo obiđemo i Srbiju u posljednjih meseci, na nekim tribinama i našim priredbama, i svuda nailazimo na ljude sa kojima bi se rado družili. To je meni optimizam, to se zove optimizam. I to uopšte nije nikako prosiravanje niti motivacije, tipa ima Srbija mladosti, ima Srbija, nema. Ali ono što je meni lično bitno, kao pre svega sebičnom i pragmatičnom, a pre svega sebičnom čoveku, je da radim sa ljudima koje volim i od kojih mogu ja da naučim. I sa kojima se ja osjećam bolje kada radim sa njima i da se obraćam ljudima koji su mi zanimljivi. Dakle, iznad rejtinga kvalitet, iznad uspeha ponos, iznad pobede na izborima cenzus. A nisam se spremio uopšte, svi zgrafati. Jeći se spremio za ovu tribinu kao studenti kad idu istitornu, malo od toga preletao skriptora koje sam poslao na pitanja. Pa da, ti si spomenuo da kako mnogi mladi, koga si beše navega, slušaju kakvu muziku, šta si beše? Aca Lukas i Cečić, to je vrlo nefer, postoji potpuno jedna drugačija muzika o kojoj se često ne govori kao što recimo Seka Aleksić, kao što je Karleuša. Tako da nekaj mislim da treba bude taj moto, znači i Ceca i Karleuša, i Aca Lukas i Seka Aleksić, tako da je to nešto što mi pokušamo u našoj misiji. Ali samo mislim da veze na ono što smo pričali malo pred negde, mislim da je veliki problem, da naravno da bilo bi lepo da mladi čitaju više, da gledaju bolje emisije. To je negde potpuno neki paradoks. Nikad, sad je dakle 2016. Nikad u istoriji civilizacije vi niste imali toliko opcija, da možete da internet, da gledate, da čitate tekstove sa svih mogućih sajtova, da gledate emisije sa svih mogućih televizije, da slušate svu muziku koja je trenutno aktualna. Potpuno nevjerovatno da manje više svi mi imamo po 50, 60, 100 kanala. Kući potpuno nevjerovatno koliko ljudi gleda Farme i Barove, da od toliko opcija ti gledaš Macu Distribuciju za koga gleda. Kada se ne lažao Macu Distribucija ne izgleda loše, da. Čisto da ne bude nesportno. Ali nekde mislim da smo mi, opet bi se vratili na ono što smo malo pre pričali, dakle, jedan od naših prvih susreta, što nismo Kesića upoznali sa nekim TV producentima, je bio razgovor takav da je trebalo mi pišemo neku misli za nekog producenta, uglavnom ta rečenica nekde meni ostala ovako u pamćenju i to mi negde napravi primer kako ljudi koji određuju tome šta će se gledati na televiziji, šta će se čitati u novinama, on je rekao, mi smo napisali nešto i to je nama bilo onako prilično dobro, njemu se to nije dovoljno svidelo. I on je rekao tu rečenicu kao, ovo je super, mi smo gradski likovi, mi smo pametni, mi smo super, ali ovo mora da bude smešno taksist iz Leskovca. Sad, ja sam izbunio malo ko je taksist iz Leskovca, to je taj neki očigledno zamišljeni primer nekog prosječnog Srbina, gde ljudi godinama prilagođavaju kompletan program nekom fiktivnom taksist iz Leskovca. I kad smo mi počinjali ovu emisiju, negde nas je baš bilo briga za taksist iz Leskovca, ali negde mislim da je drugi problem upravo u tome što mi se čini da i čak i taj fiktivni taksist iz Leskovca nije baš toliko glup koliko ljudi žele da veruju i da nema potrebe iz godine u godinu sve više srazavati program, jer ako pogledate ovu zemlju, pre 10, 20, 30 godina ljudi su ovde čitali Alana Forda, gledali ste neke super britanske serije, bilo i dobrih filmova, dobre muzike, dakle nismo mi oduvek bili tom blatu u kome smo trenutno. I zato mislim da je neki nazovi uspeh naše emisije, a ovoliki broj ljudi što cesti malo prijavljaju da se preko 25 samo napred. I ovoliki broj ljudi govori da ta emisija koju mi radimo jeste postigla neki uspeh i ona sigurno negde može bude potvrda i nekim drugim autorima da mogu da probaju, da ne idu po tom nekom šablonu i da urade nešto drugačije.
Za razliku od mojih kolega, ja nisam toliki kultur elitista. Dakle, uvek kada imamo, na primjer, pisanje scenarija za emisiju ili tako nešto, ja nemam ništa protiv da se ubaci neki insert ili segment iz nekih realitija ili iz, ne znam ni ja, imali smo jednom, to je bilo u stvari najveća debata, evo, navešću vam taj primer, da li da ubacimo deo spota Rade Manojlović ili ne u emisiju. I na kraju sam ja to nekako izgurao, da ubacimo Radu u emisiju, zato što smatram da je imalo neku poentu. Ajde, ono ti se sviđa. Pa dobro, zgodno je Rada. Ali, generalno, ono što hoću da kažem je da mislim da je nekako bez veze sada da otpisujemo i te neke časopise i tu neku muziku koja na prvi pogled ovako deluje bez veze ili ispod nekog nivoa pristojnosti. Ja mislim da je najbitnije samo da se konzumira sadržaj što je više moguće i da se čita što je više moguće, pa makar to bilo i, ne znam, časopis Hello ili Gloria i da, sad sam ozbiljan, mislim, ne zezam se. Znači, što više čitaš, bilo šta, ja mislim da nekako ćeš onako napredovati u životu. Ne mora to odmah da bude Tolstoj ili ne znam ja sad, da vam se ne zgadi čitanje, ali bitno je samo da čitate nešto, pa makar i, ne znam sada, makar i Facebook da čitate. Da. Mislim, dobro, sad zavisi, kod nekih ljudi je Facebook drugačiji, što reče otac tada i kakvi su ti prijatelji, takav ti je Facebook, ali bitno je samo da se čita i da se čita što više i da se konzumira, da se gledaju bilo kakvi filmovi. Jedino gde bih možda stvarno povukao neku granicu, to su ovi reality koji traju po ceo dan, tipa Farma i Parovi, ne zato što je to nešto sada gadno, nego zato što je dosadno. Tu se bukvalno ništa ne dešava i to je po meni onako neka granica, to je neko gubljenje vremena. Ovo, sada čitaš neke tračarske časopise i tako to, mislim da je to zabavno i da može da bude, može i u svemu tome da se nađe neka vrednost. Tako da ne bih otpisivao sve to. Čitajte samo, to je sve. Pa ja u principu nikad nisam volao da čitam, ali samo ono što me teraju da čitam, lektiru, udžbenike danas, iz danas, znači. A voleo sam da čitam ono što ja volim da čitam i da bi bili dobar novinar, morate čitati sve od telefonskog imenika do deklaracije na kornišonima i onda vam dođe neka ludačka ideja. Ali meni se uvijek tako dešavalo u životu, recimo dobio sam 10 iz pozorišne režije kod profesora koji nikom nije dao 10, tako što sam otišao od 7 knjiga, pročitao jednu. Ali sam pravio eksplikaciju pozorišnu sumnjivog lica Nušićevog i onda je on rekao, ovo je genijalno, kao super je bilo, a meni to pola žena moja sadašnja nacrtala te neke kostime, pa sad i on je mislio da sam to ja sve crtao, ja mu to pokazujem, on se duševio, kaže, još samo da vidimo od ovih, koju ćete knjigu, ja kažem, ma ne, pa kažete vi, ja kao sprejlud, i on ubode baš to koju sam pročitao, političko pozorište, i ja to prepričam, i on kaže, super. Tako da to možete, meni se sve kako sve u životu dešavalo slučajno, nisam ja nešto ni obrazovan, niti sam mnogo čitao, niti, mislim, jesam čitao, ali te stvari koje su ovako, ja više volim nekako lakše štivo, ja volim čitati čak i tabloide, mislim. Ali, prosto, mislim, ne volim ovo kad oni večereče ljude ili ne znam, volio sam čak jedno vreme, moj kum je volio da sluša Cecu i onda, moj kum je kelner, znači. I onda smo oko njega na tim žurkama smo slušali Cecu, ali ja sam uvek voleo da slušam više heavy metal. I to kažu da slušaju ljudi iz pasivnih kraja, a ja nizio sam iz centra grada. Ali tako je, oni ima koncerte Iron Maiden. Mislim, nisam ja neka mustra za obrazovanje, ali što sam oko ovih realitija, da vam ispričam jednu skorašnju priču, umalo nisam završio u Parovima pre jedno mesec i po dana i to slučajno. Pošto mene kad zovu tako s raznih televizija, ja da sam žensko, ja bi imao 20 dece, ne volim da kažem ne, i onda, I onda ja sam bio kod Milomira Marića u Ćirilici jedno 5 puta i uvek kad sam bio kod njega gost, ja sam posle toga govorio da neću više nikad idem. Pošto je to, mislim, ne možda verujete, vi dođete tamo, ne znate ni s ko su gosti, ni koja je tema, dođete u emisiju Zorana Mihajlović, s kojom je bilo još dobro, ali ono javi potpuno, ono, kaže, Dražo, dođi sutra, dođi u 12 na snimanje,
Biće, koja je tema, kaže, biće Dani Vučić sprovodi 6. oktober. Ja kažem, super. Ko je gost? Biće Nenad Prokić. Posle 2 sata zove, imaš telefon onog Prokića? I onda vi dođete tamo, sede neki ljudi koji uopšte ne poznajete. Neki bivši inspektor SUP-a, predsednik opštine Čajetina i tako. I tako i onda vas on zeza pola emisije. Pita pitanja tipa kao, Dražo, što ti ne pomogneš malo ovoj vladi, ti samo kritikuješ. I šta nam, ja sam mu rekao tada da bi ja pomogao njima, ja nisam stručnjak, mislim ekspert ko što su ovi iz vlade, ja bi mogao ove fizičke poslove kad se budu iseljavali da im pomogne da iznesu. Ono sledeće pitanje o parovima. Pa onda ću tada pričam, da sad ne davim mnogo. Kako te izgleda? Kraj. Kako onda da stane i nestanu mladim ljudima na put, kada se u njima svoje iske rade da mogu nešto da promene? Nešto tako što će se baviti politikom. Da li treba mladi sprečiti da uplivaju taj mulj, iz kog ne mogu da izađu neupredi, ili ih pustiti da se bore za svoje iskrene i čiste nas? Kako objasniti onom drugom delu mlade populacije da je bitno da izađu na izbore i iskoriste svoje biračko pravo? Kada na političkoj sceni već više od 2 decenije imamo konstantno istu garnituru ljudi. I kada bismo svakom lideru političke partije mogli da poručimo tvoja lista zvuči poznato. Znači, kako sam ušao u parove? Ne, ja nisam slušao pitanje, nisam slušao ni na fakultetu, kako beš... Pa to jest, ne, rekao si da se pojavljuju stalno iste face ovde u politici, pa to je tačno. Mislim, sad se pojavio ovaj Saša Radulović, on nije ista faca, ali jeste opet, i on je neka ista faca, on je bio je u vladi, jel tako? Ali političari su u principu, to su neki nerealizovani tipovi koji imate, svi su oni egomanijaci, znate, i sad imate male egomanijake i imate ove velike egomanijake. Ovi veliki su mnogo opasniji, a ovi mali hoće da skinu tog velikog, mislim, te velike egomanijake sa vlasti i to vam je tako. I što kaže ovaj Frank Underwood u House of Cards, ovom najnovijem serijalu, političar bi za prime time na televiziji pristao da udomi 12 mačaka i to vam je tačno, znači kako je teško udomiti 12 mačaka. Mislim, stalno osjećate vjerojatno one neke komšije kao, komšije hoćete crnu macu i to. I to je teško, a svaki političar bi to uradio i oni su prosto takvi tipovi koji su željni prime time-ova, željni ovacija i tako dalje i vrlo se teško skidaju s politike. Evo, Čeda Jovanić isto teško skinuo i sad... I sad će možda, mislim, skinuo se teško sa politike i sad će opet da uđe u vladu, po svemu sudeći, i to je jedan perpetuum mobile. I to, mislim, ja ne znam kakav bi ja bio političar kad bi ušao u politiku. Pošto imaš Prekfeler, bio bi verovatno, ja ga vrlo malo govorim, ako ste primetili, bio bi opasak ko Šešelj. I ovaj Martinović. Ali ja bi, prosto nikad ne bi volao da se bavim politikom, mada, eto, u posljednje vreme često ljudi misle da sad mi koji nešto pišemo protiv vlasti, mi bismo trebali da počnemo da se bavimo politikom i nekako misle da bismo mi trebali da nadomestimo nedostatke srpske opozicije, ali to je potpuno besmisleno, jel? Čak i su bila i ona merenja za Kesića kao da li je gledanija emisija, u istom terminu su bili Kesić i Vučić, pa onda ko je Blic je merio, ko je više, ko je share ili rating, kako se to zove, bio, pa je tu... Što smo merili Vučić, ja. Pa merili čiji je bio veći rating i to je, mislim, po meni je to potpuno deplasirano, jel, mislim, ja pretpostavljam da Kesić neće se bavi politikom, bar da ne propadne u ovom poslu, pošto obično ljudi kad propadne u nekom poslu krenu u politiku. A u Americi vam je obrnuto, ako ste uspešni, onda idete u politiku. I mislim, to je moj odgovor na to pitanje. Ovim radimo,
Pa, generalno, mislim, svi se mi bavimo politikom na ovaj ili na onaj način. Čak ne moraš uopšte ni da se baviš politikom u smislu da budeš član neke partije ili da budeš aktivan negde ili, mislim, ti svaki dan kad ustaneš, ideš na posao ili u vašem slučaju fakultet ili ako neko i studira i radi. Sve je to u neku ruku politika, tako da ne možemo tome da pobegnemo. Ne bi trebalo sada od politike praviti neki toliki bauk samo zato što su ovi sad koji se pojavljuju u medijima, nam se svima toliko onako i smučili, izgadili, vrte se jedna te ista lica. Generalno politika postoji, sistem je takav da smo se dogovorili da biramo na izborima neke ljude koji će tu nešto da odlučuju i to nam je to. Jedino kada ne morate da se bavite politikom, kada nećete da se bavite, onda možete da stavite onaj beli listić da budete ili beli glas, ali videli smo na prošlim izborima dokle nas je to dovelo. Tako da nisam siguran čak ni ta opcija. Mislim da je malo kasno za to da sada kao menjamo sistem jer sistem nas laže i ne veruješ što ti kaže. Pa to, toliko o toj temi. Ovo je da, sjajno. Recimo kad gledam moja generacija, kad smo mi bili mladi, nas su nekako roditelji često upozoravali na razne opasnosti koji im su tu na svakom ćošku, pa je ne znam, tu bila droga najveća opasnost. Ali neko mi sad čini kad gledam moje mlade botove da je negde to su mnogo veće opasnosti, jer nekako lakše čupati se iz patla narkomanije nego iz patla politike. To stvarno to kad jednom uđeš do kraja ti ne možeš to kaže evo sad Čeda je tu već koliko 10 godina, čovjek nema ni 40 koliko ima, malo više. Ali negde, s druge strane, evo, prvi put sam prilikom da govorim u ovoj čuvenoj peticiji, negde mi je velika čast, jer znam da je u istim mojim klupama su sedeli razni političari, aktuelni političari i neki bivši političari. I kad gledam vas u ovoliko velikom broju, negde ne mogu da ne pomislim da se možda i među vama krije neki budući ministar, neki budući predsjednik države, neki budući premijer, pa sam s tim u vezi napisao jedan kratak govor da želim se obratim našem budućem lideru. Dragi budući predsjedniče vlade, na samom početku želim ti kažem da sam, dok sam te još prvi put gledao, dok te sad u ovom trenutku gledam oči u čuvenoj petici, u tvom pogledu video sposobnost, snagu i spremnost da se uhvatiš u koštac sa bolnim, ali neophodnim reformama. Nadam se da ćeš, kada dođeš na vlast, sediti ovog 9. maja, dana koji neki obeležavaju kao dan pobjede nad fašizmom, a ja kao dan kad se tebi baš onako lepo ušao. Budući premijeru, ja sam skroman čovek, mene zanimaju upravni odbori ministarstva. Sve što mi je potrebno je jedan mali kiosk na Svete Razija. I ako mogu da budem oslobođen plaćanih smaračkih parking zona. Unapred hvala srdačno za ovaj tvoj Marko. Kolega Dražiću, i ja isto mislim da je budući premijer sad u petici, ali nisam siguran da je tu gde sedi publika. Kao čovek koji je još od malih nogu, a ne sad od malih nogu kad sam imao 6 meseci, nego od malih nogu tipa 12-13 godina, sećam se tačno scene, to je 7. razred, sedim u školskoj klupi sa drugarom, zove se Miloš Lavić, Lavić je ostrašćeni Šešeljevac, ja sam Drašković. Pišemo zajedno, i ako smo suparnici, statut izmišljene, naravno, Srpske školske stranke, SŠS. Pišemo program, crtamo logo, pišemo slogane i moj najveći motiv u to vreme, kada sam bio klinac, bio je da ubedim svoju babu Milanku Kesić, da prestane da slepo obožava slovo. Ona nikad nije javno rekla da voli Slobodana, ali ga je obožavala. Obožavala. Pred spavanje čitala Godine raspletom. I sad zamislite,
unuk koji voli srpski pokret obnove Vuka Draškovića sa svem onom njegovom Vukovom teatralnošću protiv Baka. Još kao klinac sam bio politički svestan, imao svoje neke simpatije, favorite koji su me posle razočaravali i tako dalje, a na to me podsjetila ova tvoja rečenica da su uvek isti. Pa jesu uvek isti, ali oni od sezone do sezone nekako menjaju styling, znate. Jer često se desi da jedan ostrašćeni nacionalista, veliko Srbin, anti-europejac, postane jedan pro-europejac, jedan... Sa krajnje one desnice koji se pojavljaju jednom godišnje kada i ovi naši sugrađani homoseksualnih sklonosti prošetaju, kada se i oni jave sa parolama ubij, zakolji i tako dalje, odjednom ugrožavaju taj stav i kažu, pa dobro, ako već prošetaju. Znate, jer to se menja od sezone do sezone. To je kao u konfekciji ili kao u modi, da kažem. Promeni se odelo kako već okolnosti nalažu, kako već diktira modni trend iz Brisela, iz Berlina, prosto tako se obuku. Tako da činjenica je da su isti, ali su drugačije obučeni. I onda možda, dobro, Vulin ima, to je više ljudi vjerujem se. Ali moj stav je da činjenicu da su isti i da se menjaju kako vetar duva i da ne nalazim mnogo posvećenosti viziji, ideologiji, iskrenoj želji da se menja nešto iskreno u državi, osim da zadrže svoje fotelje i funkcije, ja na sve izbore od kad sam stekao pravo glasa izlazim. Jer ja ne znam zbog čega, možda zato što me zanimala politika kao klica, uvek sam doživljavao glasanje kao neku svoju obavezu i nekako svečani neki čin. Uvek se ja lepo i obučen kad idem na glasanje. Danas odem na glasanje, pozdravim se tamo s izbornom komisijom, lepo i tamo kad odem, sakrijem se iz onog kartona, ja lepo provedem tamo 5-10 minuta, čitam lepo šta je, nekako izmeditiram. Imam taj neki osjećaj slatki kao da sad od moje ruke koja drži olovku i zaokružuje nešto zavisi. I taj sladak osjećaj me drži jedno 5-6 minuta, ubacim, ode. Dakle, nisam nikada bio za ove bele listiće, niti sam podržavao ideju svi su isti i nemam za koga da glasam i prema tome neću da... Ali imaš to je legitimno da tako kažeš. Ali onda posle nemaš nikakva prava da se žališ i da kukaš jer nisi učinio taj svoj minimalni napor da nešto promeniš. Eto, naravno, nažalost, mi ovde govorimo iz godine, iz izbore o tom manjem zlu, trebali glasati za manje zlo i nikako da se pojavi to nešto zašto bismo glasali umesto onoga zašto nećemo, ali ko zna, možda već na sledećim predsjedničkim izborima se pojavi nešto zašto hoćemo da glasamo. Neretko u medijima čujemo savete za mlade da ostanu na selima i doprinesu razvoju poljoprivrede i razvitku svoje mikrozajednice. Da li to možemo da protumačimo da pojedine medijske kuće pozivaju parove da ostanu na farmi? Kakav je vaš stav prema medijima u Srbiji danas i kako je vaše mišljenje o njihovom uticaju na mlađe generacije? Pa, evo, ponovit ću neki svoj stav koji imam već neko vreme, a to je da su glavni urednici medija i vlasnici medija dosta doprinali zatupljivanju i zakupljivanju ovog naroda, jer prosto idu linijom manjeg otpora. Oni ovako razmišljaju. Možda ja lično, kao urednik ili vlasnik medija, ne volim reality program ili ovo, ili ne slušam tu vrstu muzike, ali to očigledno narod traži. A ako narod traži, posebno ja da mu to ne dam, jer i po mom biznis planu to je dobro. Pogledam rejtinge, donosi ovo, emisija o kulturi donosi mi ovoliko, reality mi donosi ovoliko. Pa, kako ja moram da isplatim svoje radnike, normalno da biram ovaj program koji ima veći rejting. I to je začarani krug iza koga nema izlaska. Onda novine koje žele da se predstave kao ozbiljne novine izveštavaju o gadostima u reality programu. Ovako imate recimo na sajtu Blica, gore piše strašno, pogledajte u što se pretvara naša omladina. Okupirali negde Kristijana Golubovića, Blic da mu uzme autograf. I to je katastrofalno strašno, to je jedna tirada, u što smo se pretvorili. Scrollujete malo, imate 3 teksta šta su Kristijan i Sanija radili ovo. Dakle, to je vrhunac licemerja. Da ti kao kukaš, liješ krokodilske suze, u što smo se pretvorili, a ti radiš na tome
u šta se pretvara. To je neko zlo koje nikako ne može da se promeni dok jednom neki urednik ili direktor medija ili vlasnik kaže dosta, neću više. Ponudit ću gledalcu nešto drugačije. I ko kaže da narod to traži? Narod je generalno ni glup, ajde da kažemo. Ne stidi se to da kažeš. Prosečno narod je glup. On će da gleda ono što mu daš, na prvu loptu. Hoćeš sisu, hoćeš džupe, hoćeš jebanje, hoćeš krv da vidiš. Evo ti ga, gledaj. I narod gleda. I ne samo da gleda, nego sutra i čita o tome. Nije to što da radi. Potilazeći najnižim porivima, a to je psihološki lako objašnjivo, ja nisam psiholog, ali sigurno postoji objašnjenje za taj fenomen. Najnižim porivima prosječnog gledalca, mi imamo ovakvu medijsku sliku. To ne može nikako da se promeni dok samo inicijativno ti vlasnici medija ne preseku i prestanu da idu u liniju manjeg otpora, a to se naravno neće desiti, jer za njih je jedini gospod Bog profit, rating i zarada. Eto ti. Dakle, očajamo. Pa da, činjenici da mnogi političari i privrednici govore o tome kako je recimo važno da mladi ostanu u svojim sredinama, da se vrate na selo i onda negde može se možda posmatra da je svrha i farma upravo ta, da oni negde kod prosječnog gledalca stvorili sliku da svaki srpski domaćin ima kod kući 3 gole stavreti i roj Benićeva. To negde možda je dobra motivacija. Ali mi se čini negde, što bude više vremena prolazilo, imam utisak da će, kako internet se bude sve više razvijao, da će jako teško biti kontrolisati tu neku medijsku scenu, pogotovo kad je reč o mladima. Jer negde ja sam tek nedavno shvatio, ok, vi ste mladi, ali vi ste ipak stari do ovih o kojima pričam, da neki ljudi od 10, 11, 12 godina uopšte ne gledaju televiziju. I postoji ta neka mantra kao klinci po celom gledaju farmu, parove, dok to nije tačno. Većina ljudi koja poznaju koji imaju decu 7, 8, 10 godina kažu da oni uopšte to ne gledaju, da nemaju naviku da gledaju televiziju, da su oni po celo dan na YouTube-u. I da vi na YouTube imate jedan potpuno paralelni svet u kome ja nisam do nedavno ništa znao, ja sam tek pre par meseci saznao ko su recimo ni ja srštega, ja njih na ulici ne bih prepoznao, a to su ljudi koji na stotine hiljade klinaca svakodnevno prate, tako da negde će biti, može, ovo što priča Kesić tačno, naravno će urednici televizije, novine moći da utiču donekle, ali mi se čini za 3, 5, 10 godina će to zaista biti jedan potpuno paralelni svet gde neće moći toliko mnogo se utiče, što je i zanimljivo za Zdravkovića. Pa, složio bi se naravno sa svojim kolegama. To jeste neka medijska slika koju urednici prave zato što znaju da će ljudi to da gledaju. I kao što Dražić kaže, ja mislim da nisu to mladi ljudi koji gledaju Parove i Farmu i slične reality programe, već ovi stariji ljudi, jer meni su Parovi i Farma naročito fascinantni, već zato što sam i rekao malo pre, zato što su jako dosadni kad ih pogledate. Tu se u principu ništa ne dešava, a ja pretpostavljam da je rejting tih emisija toliko veliki zato što svi čekaju da se nešto dogodi, gledaju i čekaju, kad kažem nešto, naravno mislim na seks. I mislim da je rešenje, odnosno kada će te emisije prestati da budu popularne, to će se desiti onda kada internet bude onako malo više uplivao u, ajde da kažem, ima veći upliv u stanovništvu, tako da i stariji ljudi mogu da nađu ono što traže u Parovima, mogu da nađu na internetu. Jer ti porivi nisu ništa strano, je li tako, da svi želimo to da gledamo. Sad, neki od nas koji znaju kako se internetom da upravljaju, oni mogu to da nađu bez da gube svoje vreme gledajući ceo dan emisiju i čekajući da se nešto desi, pa čak i kad se desi bude ispod nekog čaršafa u mraku, znači potpuno onako, jadno. Meni je nekako zbog toga to naročito fascinantno i mislim da je ovo rešenje problema. Znači što veća edukacija starijih da koriste internet i da svoje slobodno vreme, koje će im naravno preostati, imaće mnogo slobodnog vremena zato što ne gledaju Parove, moći da troše na neke korisne stvari.
Ja sam reality show programa i gledao, recimo, Veliki brat prvi koji se emitovao na B92, sam ceo gledao. Tada je bio Miki Đuričić. Bio Miki Đuričić, jedan od hitova tog Velikog brata, ali on izašao negde na pola, kako se sećam, a pobedio je onaj Ivan Ljubao, čovjek je bio pijanista. I posle toga se nije desilo nikada pobedi neko normalan, ja mislim, u nekom reality show programu, u tom prvom je pobedio pijanista, mada sam ja nisam od onih koji kažu kao, stvarno parove ne gledam i Farmu, ali sam neke Farme gledao. I to sam više gledao onako da bi mi bila neka inspiracija za pisanje. I vi ste tu mogli svakake stvari da saznate jedno vreme. Recimo, onaj Miloš Bojanić, on je bio avangarda Vučića, u stvari. Njega su svi mrzeli na Farmi i svi ga tukli i svi ga pljuvali i on se svima svađao i on na kraju pobedio. I to je... Ali ja mislim da se sad ne generišu sad svi problemi našeg društva iz Farme i parova, nego se više iz Srbije generišu parovi i Farma. To vam je obrnuto, mislim. Ljudi ovde kad obiju biblioteku, neku tamo u predgrađu Beograda, ne ukradu nijednu knjigu, nego ukradu pomadu za ruke i vešove, koji je pokvaren. Znači, ne interesuje ih da čitaju knjige, ali ovo što i se seje na televizijama, to je prava stvar. I sad ću vam ispričati kako sam ja malo završio u parovi malo slučajno. To čekam kao se. Pa nije mnogo smešno, mislim, više ono kako je moglo se završiti tužno. Pa, znači, ja mislim da je bilo mesec i po dana, otprilike, zove Marić i kaže, Dražo, slušaj, sutra dođeš na snimanje u 9, bit će Aleksandar Apostolovski, Mihajlo Medenica, tu su moje kolege, i Lepa Lukić. I sad ja kao što Lepa Lukić, pa Lepa, zoveš tu ono, Lepa ti je dama, gospođa, ono, kao je. No, Lepo Lukić bi mogo i da podnesem i ja sad, pošto znam da on Ćirilicu snima subotom pre podne, odnosno u podne, ja kažem, a otkud se snima u 9 ujutru Ćirilicu? Ma ne, Dražo, dođi u 9 uveče, idemo uživo, gledat će nas 3,5 miliona ljudi, to nikad nisi bio u takvoj emisiji i gledat će nas i parovi, kaže. Ja sam mislim, pošto stvarno ne gledam Happy, ja mislim da ti parovi možda gledaju tamo preko nekih video bimova, nemam pojma. I ja kažem, dobro, pošto je pomenuo Apostolovskog i Medenicu, koji su moji drugari, ako ajde, idem s njima, okej. I ja to već išao neku tribinu u Novi Kneževac, došao u 3 ujutru i u 9 ujutru mi stiže panični poziv od Mihajla Medenice koji kaže, spasaj se kako možeš, Apostolovski provalio da Marić hoće da nas uvede u parove. Ja spao, ja se odmah rasanio i zovem ja Apostolovskog, Apostolovski kaže, matori, njemu je to uzrečica, matori, Teo Marić, pa ne bi nas oprali ni Dunav ni Sava, nas uvede u parove. Kako nije, pa čekaj, nas hoće i dalje da uvedete, si otkazao, ali nas već sad nismo. Ja zovem odmah Marića i pita ga, Mariću, jesi ti nas teo da uveš u parove? Ma jok, Dražo, slušaj, ma to ti je pre emisija najgledanija, 3,5 miliona ljudi. Pa čekaj, to Ćirilica? Kaže, pa nije Ćirilica, pa koja je emisija? Pa su parovi, pa nisu ni parovi, pa kako se zove emisija? Pa Goli život. A kaže, snima se u parovima, ali se zove Goli život. Ja kaže, pa ti nisi normalna stava, on bi nas ladno uveo u parove, ja osjećam da bi nas još držao tamo i uveo bi nas ne bi ni znali gde smo ušli. I ja sam to veče stvarno uključio da vidim u 9 kako to izgleda i stvarno sedi Lepa Lukić sama. Moram samo da dodam, svi smo ostali uskraćeni za scenu gde Maca Diskrecija i Jaša Dragović. Sami to vole da vidim. Mladi se nalaze u jako teškoj ekonomskoj situaciji, mnogi od njih ceo život provedu sa roditeljima bez ikakve šanse da omoguće sebi ili pokoljenju normalan život. Razlog tome leži u nemogućnosti da se zaposle bez veze, partijske knjižice ili nikada. Kako se izboriti sa to? Pa ja mislim da sam već pomenuo to u onom izlaganju koje sam nazvao očajavanje, pa ne bih na to da se vraćam. Pa ne znam kako da se zaposle, a šta fali mi tu grupu, nije
to sad nekako u tradiciji ovog naroda. Ne treba po svaku cenu da bežimo od nečega što je u srži našeg naroda. Mit i korupcija od uvek su ovde postojali. Mi imamo ove naše neke priredbe po Srbiji i tu našu izmišljenu izbornu listu Duva i Srbijo. Jedna od stavki našeg programa dosta odgovara tom vašem pitanju. Mi se zalažemo za legalizaciju korupcije. Dakle, za transparentnost. Transparentnost. Dakle, uvek su ti famozni plavi koverti ispod stola. Mi se zalažemo za plovine koverte iznad stola. Da se zna koliko ima. Da se zna tačno tarifa, koliko se daje saobraćajcu za prekršaj, kada prođeš kroz crveno, sa 6,7 promila, a zgazio se staricu, ali bolesna bila. Ili koliko se daje u porodilištu za ovog doktora, koliko ide za ćerku, a koliko za sina. Pamek, nek vidi šta će ti izlučiti. Sa takvim jednim transparentnim sistemom korupcije mi bismo postavili stvari na svoje mjesto. Tako da bi se znalo tačno gde se kupuju diplome i koliko koštaju. I ovi ljudi od kuće što rade, vredi ljudi potovi. Da ne brinu više da li će da bude i da li će da imaju i za onu pršutu u sendviču, nego da naše znaju. Dalje, poslanici koji menjaju stranku preletači, da ne preveću više na dođeti, nego da se tačno zna šta dobio i preleto, koliko i kada. Eto, to je možda rešenje za problem zaposlenja, legalizovati korupciju uz marihuanu. Apropo legalizovanja, kad smo već kod legalizovanja, evo javno da kažem, da se zalažem za legalizaciju marihuane u medicinske svrhe. Ali zašto tu stavim? Postoji na Facebooku grupa Legalizujte marihuanu i to su ljudi koji su bolesni i kojima, evo, mala digresija, ja se izvinjam, ali mislim da bi to njima značilo da se kaže da ljudima koji su zaista bolesni, to ulje od konoplje i ta marihuana olakšava bol. Iako je to već tako, iako je već dokazano. Ko ima bilo kakva prava da sprečava bolesnima da reši svoje probleme? Tako da sa ovog mesta poručujem, legalizujte marihuanu i ako neko ima nešto u sali, možemo. Koje je rešenje svega toga i negde je zanimljivo da mi dobijemo to pitanje, jer često ljudi od nas očekuju neka rešenja i često sam vidio komentare po društvenim mrežama kao i mi Newsnetu i 24 minuta je kao super ste vi, ali vi samo kritikujete, što ne dajete neke konstruktivne rešenje i mi nemamo rešenja ovog problema, to je veliki problem i da imamo mi rešenje tog problema, mi ne bismo bili satiričari, novinari, voditelji, urednici danas, nego bismo bili političari, pa kao i političari takođe ne bismo imali to rešenje, ali bismo barem bili političari pa bismo ih blokirali da imamo to rešenje, ovako bi iskreno kažem da nemamo to rešenje. Ali, ne govorimo o marihuani, možemo posle govorimo o marihuani, ali ne govorimo o korupciji, tako da ta korupcija negde jeste prisutna, naravno, kad tražiš posao, ali mislim da se čovjek već dovoljno Srbiji navikne do tog momenta, ne? Ti kad treba dobiješ dete već ima -2, -3 meseca, ti već negde juriš vezu kako se žena porodi i već tu gledaš koga anestezijologa, koliko daš kome viski, kome kovertu, pa onda se rodi dete, pa onda treba upiš u jaslice, pa juriš neku vezu za jaslice, pa onda treba pređi obdanište, pa juriš vezu za obdanište, pa juriš vezu za školu, pa juriš vezu za srednju školu, pa juriš vezu za fakultet, pa juriš vezu za neki ispit i na kraju kad ti dođe do momenta treba svom detetu bez vidiš posla, ti si već u formi. To ti je već neki normalan put, ne može drugačije. Naravno, ovo je težak problem i mi nemamo neko rešenje, kao što je Dražić rekao. Ja sam baš razmišljao kada smo dobili pitanja na ovu temu i
pokušao sam kao, ajde ja da budem političar pa da nađem neko rešenje ovog problema i došao sam do jedne tačke. Za nastavak možete da uplatite neke pare. Ali došao sam do tačke da, evo, na primjer, kad razmišljamo o partijskom zapošljavanju, sad mnogi mladi, jednostavno i mladi i stariji, nemaju opciju nego da, jel tako, postanu članovi neke stranke, nećemo kažemo koje, da bi napredovali ili da bi uopšte dobili posao i to je jednostavno tako da ne možemo ni da ih krivimo jer je egzistencija u pitanju. Međutim, postavlja se pitanje, ako se stavimo u ulogu nekog od tih mladih koji se učlani u neku stranku i tako dobio posao, šta dalje? Da li ti, iako si član te stranke, i dalje moraš da podržavaš tu stranku? Ja mislim da ne moraš. I mislim da je tu negde rešenje. Slobodno se ti učlani, budi član i možeš malo i da rovariš iznutra, da uništiš stranku. Ne moraš čak ni da glasaš za njih na nekim izborima. Ko će da zna, zaokružiš šta god hoćeš, neće niko to da snima, glasaš za ove što su skroz suprotno od toga. Otko znaju, ti si dobio posao već, šta te briga, imaš člansku kartu, ok, nema veze, malo ako možeš da doprineseš da ta stranka brže padne sa vlasti, ogovaraš članove, ne znam, baš onako rovariš iznutra, utoliko bolje. I ja mislim da svi koji su partijski zaposleni, oni imaju bolju sada poziciju da unište te stranke, nego mi koji smo onako gledamo sa strane. Tako da ja nemam u suštini ništa protiv partijskog zapošljavanja, ali bih dodao ovaj sada amandman da oni koji su zaposleni i koji su sada članovi stranaka da pokušaju da nekako ljudi spasite nas, uništite te stranke. Pa ja, mislim, ovo što je pričao Dražić, mi se učimo od malena da idemo da podmićujemo recimo, moje kćerke idu u osnovnu školu, ja tamo znači neke roditelji sad išu po hodnicima, nose neke paketiće i daju ovim tim nastavnicima, učiteljima, tako, prosto učimo decu da je dobro da ono nekog, a to nije, ali da ga častimo, kao, to je. I ja sad kad sam postao glavni urednik Danasa, iza moje stolice u kancelariji imate portugalska vina, pa viski. Samo donose, i to je lepo. Mislim, taj običaj, da se počasti glavni urednik, flajkom pića, ali ne primam ništa u kešu za sad, mislim, mi su i nudili, do duše. Mada ovo kad se pričalo da smo svi mi koji pišemo protiv Vučića, Miškovića i Plaćenici, onda su me baš zvali da idem na otvaranje Crown Plaze. I ja sam mislio da je to sastanak tamo da nam podele lovu. I ja sam otišao. I onda sam se ja tamo moto i samo sam gledao ko namiguje da je to neki znak. Ništa, Mišković došao, pozdravio se, rekao da mu drago što smo i otišli. I onda sam se ja tu moto, ostao sam do fajranta, ali nisu ništa delili. Tako da, eto, pozivam ovom prilikom. Ne si jeo, bare? Pa jesam. Pa dobro, to su svi jeli. Odliv mladih mozgova je zaprepašćujuće veliko, pa i ne čudi što sve češće možemo da čujemo da najbolji đaci beže sa časova, a najbolji đaci beže iz države. Da li je to baš tako i kako medicinski rečeno sanirati taj osjećaj? Da li će se zaista obistiniti fraza da će Srbija izgledati kao leopardova koža ili dok god ima mladih koji veruju u promeni imamo i šansu da sprečemo taj trend odlaza? Ajde tamo kreni trend. Leopardova koža. Znači, da li treba bežati? Treba bežati. Meni je žao što ja nisam pobegao na vreme, sad kasno. Moja žena je nam dobila neki posao u Budimpešti i mi razmišljamo ovako, pa šta ja da radim tamo u Budimpešti? Mislim, ne znam ni mađarski, ništa. I nismo pobegli i eto, ostado smo i sad žalimo, ali recimo od mojih, ja imam 4 sestre u Novom Sadu, od 4 sestre, 2 su, jedna u Americi, jedna u Torontu, obe su lekarke. I sad mi se čini da u poslednje vreme više nije bežanje, sad je evakuacija. U poslednje 2 godine, to je...
Valjda ljudi su jedno vreme i verovali u nešto, sad više ne veruju ni u šta i sad je to evakuacija, sad samo gledaju, ja sam zatekao, preko ja se vodim taksijem i taksista koji ima 45 godina ko ja, uči nemački i ovako, uključio na onaj kastofon i ja kad sam ušao ja nisam ni registrovao da je to nemački, ja mislim neki radio. Kad on kaže, neću da smaram s ovim nemačkim, čovjek uči nemački i hoće da beži i našao dok čekam u Števije uči nemački. I kad su taksisti počeli da beže iz zemlje, onda znate dok je došli. Da, ovo je možda i najbolnija tema u smislu da ovde stvarno nemamo nikakvo rešenje i verovatno niko od nas neće imati nikakvu onako motivacionu poruku, pretpostavljam. Baš ovo što je Draže rekao, postaje sve gore i gore, ne znam da li ste primetili, ali ranije je nekako bilo i kod političara u svim tim programima, bila je ona stavka otprilike kao da mladi manje idu iz zemlje, a sada svi onako malo nekako i promrmljaju kao, imamo kao ok, da zaustavimo korupciju, da mladi iz zemlje i pređu dalje na sledeću stavku, znači bukvalno i oni su odustali i oni, pa mislim da i oni gledaju kako da odu, ako mogu. Ali naravno to ne mora da bude nekako onako loša stvar, mislim odlazak iz zemlje, zato što treba uvijek gledati i treba uvijek gledati na pozitivnu stranu, ne znam da li ste primetili, ali koliko je ovde gužva sada, na primjer, to je jedan veliki problem i isto tako kada izađete, ako se vozite GSP-om, to je nenormalna gužva. Tako da ja u suštini, ajde da kažemo, nemam ništa ni protiv te evakuacije. Oni koji ostanu, to jest mi koji nemamo opciju pa ostajemo ovde, barem ćemo lepo da se vozimo, bit će mesta. Nekako u parkovima ima isto mesta. Genijalno. Bilo je vrlo ambiciozno da nas pitaš da li imamo rešenje kako da sprečimo odliv mozgova, tako da naravno da nemamo, ali postoji to što ti je rekao, da li će nekog dana doći s tim rešenjem i palit ćemo se neke sjelice reći, ljudi imam ideju kako da sprečimo, to je jedna škola mišljenja, ali mislim da je druga škola mišljenja tada će možda vremena doći do tolikog odliva mozgova da više neće biti šta da se odliva. Recimo, vi ako gledate našu skupštinu, gledate poslanike, mnogi poslanike iz mnogih stranaka, oni kad bi hipotetički nekli otišli, to ne bi bio odliv mozgova, to bi bio samo odliv. Ostavite ovdje. Sunce tuđeg neba. Neće vas grijat ko što ovde grije. Grki su tamo zaloga i hljeba gde svoga nema i gde brata nije. Dame i gospod, Ivane Živeli. Ili da odaberete neki posao koji je ovde isplativ i gde uvek ima posla. Recimo da budete satiričar. Jer vidite šta je, što je u zemlji i u društvu grđe, to je nama bolje. Mi smo zapravo profiteri okolnosti u kojima živimo. Jer što je više gluposti, što je više patetike, demagogije, što je više laži i što je gore, to je nama bolje, jer to je naš repromaterijal, to je naša sirovina koju obrađujemo. Tako da mi živimo konstantno koji se bavimo ovim poslom u jednom paradoksu. Mi kao građani naravno da smo nesrećni što živimo u ovakvom društvu, ali mi kao profesionalci ovako. Posla nikad nisam, a građan? Pa i ja sam. Samo kamlje. Ja sam teo čak i da glasam za Vučića, ali da sam glasao to nećete saznati nikad, ali i bi ostali bez posla. Pa šta misliš, kome sam ja ovu pesmu govorio? Pa znam. Ostaje ovde. Najuspešniji student u istoriji. Za narednu temu pustit ćemo jedan video snimak koji smo pokušali
pa samo minut 2. Minut 2, to su ove vesti na Pinku. Mi smo neka Mitrovića. Goca u Zelac. Da, Goca u Zelac. Pa čekaj, ima još jedno pitanje. Ovo je vršnjačko nasilje. Da, to je. Nema. Ima 10 godina i nema uživa za vreme odmora. Njegovi nema ni posla, nima krije skila s knjigama. Knjige su sad van granca, prijave u platnim parama, jer pošto nema džeparca vraka tugu dečaci s kajmama. Bezdušni grokot, dok vazdušnim džonom obojica gazda. Neke cure dobacuju kikot, on se tiho brči iz ramena. Žale što nije kočale što prebija svakoga, po batmanama, što je slab i mora da čuti jer muško ne sme da bude ljuljanovac. Tu tamo ga je spasao jedan debeli pregovi klina, malo stariji, verovatno i sretno što je tu pored bila, razljubio onoga klinca, stao na njegovu stranu i to je jedno put da je to bio dobar prema danu. Kako ima 17 da misli za toga pekla, ima već, ima najnakira, naš ruka polegao, ima već sveske, počimo kizimlje, jedna ponekad, ne znam pa ti je za djevidu, ali više svojeno ne znam, od ulici Hrvate, čuo da treba, s nikom mi ne dobenga, od ulici Bedere, od crkva i od primatira špenda, on voli svoj narod, koliko su moji život prijava za njega, ali svog predete ostaje, on tako da brudje, ideja. Teška tema. Ne znam, ja svakodnevno čitamo te neke strašne stvari u novinama i ja jako se loše osjećam da to pročitam, a ne mogu da preskočim. Moram, nešto me vuče, da pročitam te neke grozne stvari. I ja sad ne znam da se toliko nasilja i ubistava svih tih groznih stvari dešavala i ranije, samo ranije nije bilo interneta, pa nismo toliko saznavali za to, ili je sad stvarno poludeo narod ubijao. Šta ja znam, ja ipak, evo, ponovit ću da u nekim svetlim tonovima privedemo kraju, mi se obraćamo zaista onoj deci i onim mladim ljudima koji razlikuju dobro od zlog i koji na svoj neki način, ne mora da bude ni duhovit, ni satiričan, to je naš fakt. Svako nek odabere sopstveni fakt, ali u tom sopstvenom faktu neka ume da prepozna šta je dobro, šta je zlo. To je početak svega. Znači, vrlo bazična, jednostavna stvar. Ovo je dobro, ovo je zlo. Pa onda idemo dalje. Ovo je korisno za mene, ovo je štetno za mene. Dakle, nema tu mnogo mudrovanja. I u onome što radimo,
čini mi se da se mi zapravo bavimo istinom. Pokušavamo da govorimo istinu na neki zajebanski smešan način. Ako svako se trudi u svom domenu i svom poslu da se bavi istinom, ja mislim da će nas biti sve više ovako koji možemo posle druženja bilo kakvog i da odemo i na kafu i na piće i da popijemo i da širimo krug dobrih ljudi. Jer to je, mislim, suština. Širenje kruga dobrih ljudi i što je više dobrih, biće, da citiram gospodara vremena, što je više dobrih, biće manje loših. Ja ovdje imam dosta nezahvalnu ulogu što ceo veče govorim posle najboljeg srpskog motivacionog govornika Zorana Kesića, tako da nije lako posle njega. Samo ponovi moju mantru od Čajave. Ja se ne bi baš skroz složio. Često slušamo tu priču kako su mlade generacije sve gore i gore, kako su u naše vreme znao neki red i slično. I onda ja kad sam ranije čitao neke knjige sam naišao na podatak da je to još u srednjem veku postojala ta neka priča. Da kao ovi mladi nemaju pojma, mi smo nekad radili šta je trebalo se radi. Tako da negdje mi se čini da ja sam išao u osnovnu školu početkom 90-ih, srednja škola sredinom 90-ih. Niko ne može da me ubedi da je sada situacija gore nego tada. Ali činjenica što kaže Kesi, sad imam više medija, ima interneta, ima društvenih mreža, svi imaju telefone sa kamerom, tako da se sad te stvari mnogo više zabeleže i sad je to još dodatni problem, što ti ranije kad sam ja išao u školu, najveći problem je bio da može dobiti batine posle škole. Sad je to samo početak problema, sad to može neko da snimi kako dobiješ batine, pa da obraća na YouTube, pa da te ljudi zezaju, pa da te blokiraju na društvenim mrežama, tako da je sad to samo podignuto i jedan mnogo veći nivo, ali nisam siguran da je samog nasilja više nego što je bilo. Mislim, 90-ih ja sam x puta viđao ljude koji su nosili pištolje u osnovnu školu, tako da zaista mislim da... Ja sam nosio pištolje. Pa ti je Kesi nosio ovdje govor, tako da mislim da to nije sad gore nego što je bilo. Pa, naravno, složio bi se sa kolegama, ja mislim da je isto super što ima toliko toga u medijima danas o nasilju i o vršnjačkom nasilju i o ubistvima i crne kronike, što, mislim, jeste super zato što to nije pokazatelj koliko toga stvarno ima u stvarnosti. Već jednostavno mediji više pišu o tome, što mislim da je dobra stvar. Da mediji više pišu i o nasilju i o ubistvima. Tako da što više ljudi čitaju o tome i što se više plaše toga, pretpostavljam da će biti manje samog ubistva i samih ubistava i samog nasilja. Ali ovo jeste jako ozbiljna tema i ja moram da kažem, mi smo često išli po Srbiji u poslednje vreme na ovakvim tribinama i gostovali smo bukvalno na više od 20 mesta, ja mislim, svuda po Srbiji, ali uglavnom su teme neke bile takve da smo mogli na njih da se zezamo ili nešto o emisiji ili nešto o sajtu Newsnet ili generalno o satiri u Srbiji, tako da to su teme ili o političarima sa kojima možemo da se zezamo. Međutim, sad kad smo dobili ovakve teme od vas i sad kad sam vidio koliko je ljudi došlo da nas sluša, šta imamo da kažemo o ovako ozbiljnim temama, sa jedne strane mi imponuje naravno, a sa druge strane sam sve više zabrinut za našu zemlju. Ja bih se složio s Dažićem da je bilo nasilja među mladima i kad smo mi bili klinci. Ti si mlađi od mene, ja sam odrastao krajem 80-ih u Beogradu i mene je teo Kristijan Golubović da bije još 89. još prego što je postao zvezda. Kristijan Golubović je bio glavna faca u gradu, imao neki Jimmy, taj nije imao oko, imao stakleno oko i neki Nišlija i oni dođu tamo u SKC i stoje, ti sećaš toga? Stoje i ono kao, i onda mi išli general Ždanovom iz SKC-a, tu su skupljali mladi u SKC-u, u bašti, idemo i idu taj Kristijan i Jimmy, a jure neke drugi i gađaju ih nekom ciglom, a cigla pala baš pored nas. I onda smo mislili da nas jure i onda smo mi trčali i ušli u pizzeriju Vladimir, tu je bila, ima i sad tu nešto, ali nije više pizzerija. I seli unutra i onda ušao Kristijan iza nas i pitao nas, momci, jeste se usrali? Jesmo. I tako sam... I sad tekako taj Kristijan, evo već 26-7 godina, on je sad veća zvezda od mene, mislim, i možda se isplati to da budete tako nešto, mislim, kad pogledate.
ali da budete kao Kristijan. Ali, pa ima nasilja, gledaj, ja imam ćerke u školi koje, ono, ima to maltretiranje, sad se pljuju preko Facebooka, pa onda, ja mislim da to sve treba prijavljivati odmah u školi kod pedagoga, mada meni pedagog rekao u školi da ne treba da se prijavljuju te pretnje preko Facebooka, je to van škole, ali ja mislim da to dovodi do kasnijeg nekog nasilja. Mislim, eto, to, mislim, ja nisam se nije razmišljao o ovom pitanju, ali eto, bar ste čuli ovo Kristijanu, sad SDR. Neću da se kandidujem za predsjednika na sledećim izborima. Znači, izbori predsjednički su sledeće godine. Po moje proceni to je suviše kratko vreme da bih mogao da motivišem dovoljan broj ljudi da bih pobedio. Ali, ukoliko se pojavi neka osoba koja nije kompromitovana i koja ima ugled i za koju ja i svi vi, recimo, procenimo da bi moglo da bude dobar predsjednik, ne isključuje mogućnost da je javno podržim. Iako svi znate da sada apsolutno nikoga nisam podržao, ali ko zna, pa i možda se pojavi za vrlo. Ajde sad što pametno. Pa ne, ja bi im postavio pitanja spontane, oni meni uvek pošalju pitanja unapred. I onda se ja spremim, ispadne kao care, ono piše. Ne, ali ne samo što se ne spremiš unapred, nego ti citiraš svoju kolumnu koju si objavio dan ranije. Pa da. Pa ne znam šta bi ih pitao, ali oni postavljaju teške pitanja. Evo, ja kad sam bio u ovoj poslednjoj emisiji, ja sam tamo došao ko na ispit koji nisam pripremio. Ja sam se potpuno smorio od ovog uređivačkog posla, to ceo dan vas nešto pitaju i nisam što bio, mislim što će biti katastrofa. A posle tamo vidite, publika se smeje. A kad se spremite, ona se ne smeju. I to vam je tako nešto. Bilo jedno 2-3 puta u 24 minuta bilo katastrofa, ono publika gledala kao što ovaj priča. Ali ne znam, spremit ću ta pitanja za njih sledeći put. Tebe vadi što si sladak i simpatičan. Jeste. Da, to je edukativno, tako se prave deci. Pa da. Dečja televizija, da. Prepodne išla dečja televizija, a popodne, kad je bila Košava, ja mislim, kad je bila, pa se ono nešto vidim. Pa nema veze sa decom. Da, ne, retko ko primećuje da se Happy televizija ne zove samo Happy televizija, nego da imaju i smiley na kraju. Happy smiley televizija. Ne, dobra je Happy televizija, jeste vi imali neke pregovore odavno sa Happy televizijom? Mene su zvali, kad sam prestao raditi Fajrod Republika, to me zvali. Ali jedino dobro tamo je što svuda može se puši. I samo ne može se puši u studiju može da pušiti, ja sam različni sastavni pušač ove elektronske cigare. I posle Marić da po jednu nosite kući. A ima tamo čak i par emisija u kojima sme se puši. Ja moram da ispričam jednu zanimljivu anegdotu vezanu za... Ne za ovo. Pa, jeste za Happy televiziju, ali ne baš za pušenje i tako to. Pre nego što smo kretali da radimo ovu emisiju, bilo je pitanje na kojoj televiziji će se to emitovati. Bilo je onako, trebalo je da ide na Prvoj, pa se onda to nešto izjalovilo, pa je onda pominjanja 92, međutim nije to bilo ništa finalno, znači to je bilo pre 3 godine. I u tom trenutku sedimo u redakciji Newsneta, nekoliko kolega i ja, i čekamo Kesića i našeg
reditelja Saleta Saničanina da dođu da nam kažu, bili su na nekim pregovorima, i da dođu da nam kažu kao šta su se konačno dogovorili, da li će biti emisije i na kojoj televiziji i kad krećemo i sve. I dolaze oni, nose ovako ranac jedan, kesić sede i kaže: evo ljudi, sve sam se dogovorio. Mi kažemo: šta si se dogovorio? Bili smo sad upravo na Happy televiziji, kod Peconija smo bili i sve smo se dogovorili. Mi ga ovako gledamo: šta si se pobogu dogovorio sa Peconijem, mislim. Čak i da si se dogovorio nešto, to ne mora da znači ništa. Kao, pa ne, vi imate predrasude, Peconije je drag čovek, mio, sedeli smo s njim, sve smo se uredno dogovorili, malo je manja cifra od one koju smo mislili da će biti, ali uredno sve ići će na Happy televiziji. I tako nas je neko vreme još držao onako prilično zaprepašćene i uplašene, dok u jednom trenutku nije izvadio tako pivo iz rance i rekao: ma šta vam ljudi, kakav Happy televiziji, idemo na 92. I kako se bih nasamario. Da. Mi od tada čekamo nekako trenutak da mu vratimo to i da ga nasamarimo, međutim mislimo da ništa nije dovoljno veliko, da ga toliko prepadnemo na smrt kao što je on nas tada prepao. Pitanja? Moramo da idemo. Zašto nas nije bilo 4 meseca? Da, ajde prvo to. Pa nije nas bilo 4 meseca zato što mi pravimo ugovor na određeni broj epizoda, na 30 epizoda. I kad smo pravili prošli ugovor, loše je procenjeno i naša zadnja emisija po ugovoru je bila kraj novembra. Problem je bio što 92 nije sa nama produžila odmah ugovor ili da se napravi neki aneks, tako da mi radimo u decembru i da imamo novogodišnju emisiju. Obrazloženje je bilo: nema para u budžetu. To je jedino što mi znamo. Šta za najgledanje? Ako ste na prvoj godini ugovor, to je ni papir gde piše. Tako da, jedina informacija koja je došla za nas je: nema para u budžetu i ja ne volim da se bavim raznim konstrukcijama, nemam zaista drugu informaciju. A prvo pitanje je da li ima pritisaka, nema pritisaka ni od kakvih političara. To što su me zvali malo političari, zvali su da me zovu u kafanu, da se družim sa njima, ili Rasim Ljajić me zvao na slavu. Ja sam vam pitao u Šapcu, a tu ima slavu Rasim. Podsjeti me kad je Draža pravio analogiju sa reality učesnicima i političarima, pa mu je Bojanić kao Vučić. Pa meni je Ljajić kao Zorica Marković u svakoj sezoni. Nema pritisaka od strane političara, ali moram da priznam da management B92 ima određene teme koje su im manje ili više sporne, tako da je zapravo naša svaka epizoda borba za svaki minut, svaki sekund, svaki milimetar. Pa uvešćemo one rubrike, evo šta je Miloš Bojanić uradio. Pa mislim, mi nećemo mnogo menjati veljučku politiku, mi planimo prvo imamo sajt i da malo možda budemo opozicioniji nego što smo bili, mada je danas uvijek bio opoziciona, ali da više kritikujemo vlast nego do sad i da gledamo da to kritikujemo na neki oštriji način, neće se ništa menjati drastično, niti se promenilo za mesec i po dana, malo smo možda postali oštriji, eto. Evo mogu ja da otkrijem, ako gospodin Petrović neće da kažem, prvi potez njega kao urednika u danas što je uradio. Kolegiju, svakodnevni koji je bio u 10 ujutru, formerio je na pola 11. Da tačno? Pa jeste, to je bio najradikalniji potez. Vi ćete zaista kolegijum u 10, ja bi morao da imam tamo jednog i da me budi ujutru, da stignem na vreme. A glupo je da glavni urednik kasnije, mislim. Jel on treba da kažnjava i da viče? Možda neka promena imena novina iz Danas u sutra. Može. Pa ne, danas su jedno vreme zvali Onomad, to je bilo
u istoriji danas nekad su kasnili malo s vestima, mislim, to je bilo davno. A sad se trudimo da imamo sve vesti od danas, odnosno od bivše. Osam puta u 24 minuta, brojao sam, i to piše mi u CV-u. A u ćirilici 5 puta. Veše i u ličnoj karti piše ono što je bio kod Kesića. Da, tako mene, mislim, ne znaju ljudi ko sam ja, ovako idu u polikavara, onaj što je bio kod Kesića. I tako sam ja u principu po zanimanju onaj što je bio kod Kesića. Mislim da sam neki glumac, tako. Ne, krim čorba je posle, jedini, a zaista to je zanimljiv slučaj, ja nisam to očekivao, zvonio mi je telefon, nepoznati broj, predstavi se Ivica Dačić. Ja mislim, ok, kad će od drugara da se otkrije stvarno zove Dačić, on je bio na 92-ci, tada je bila emisija naša omiljena nekada Bulevar, koja nažalost više nema. On je gostao u tom Bulevaru i tražio gde sam ja. Ja recimo kad dolazim tamo na 92-ku, sem kad snimamo emisiju, i on je tražio telefon i pozvao. I rekao je, evo, Kesiću, vi volite da idete u kafane i restorane? I kaže, pa volim koji su. Kaže, pošto vi mene zezate u emisiji, ja bih vas vrlo rado, ako hoćete, u jednoj kafani, naterno vi da pevate. Pretpostavljam koju pesmu. Ali, čuda se nisu desila, ne onda smo u kafani. Zašto nema nalik onim pesmama kao u dezinformatoru u sklopu emisije? Srbija neće samo sad to da mi je Dalaj Lama. Drago mi je što ste postavili to pitanje, zato što ovi ovdje ljudi meni konstantno sputavaju. I sprečavaju me da pevam. Pre neki dan je Dražić rekao, pa u nekoliko emisija za redom si pevao. Pa šta? Finalnu verziju, koja je što može Bože, posle par pijeli možda lično nešto, ali mi imamo tu agoniju da danima moramo slušamo Kesićeve tonski probe kod nas sve danas. To raspevavaju, tako da mi negdje smo boli da imamo beneficiran radni staž, tako da je to zaista jako boli, zamolimo da više ne postavite ta pitanja. Ja ću vam, gospodine, izaći u susret. Evo moje pitanje, ako možemo za kraj Ja sam u mogućnosti. Dobro je da neko snima. A koji već? Miljacku. Hoćete ono iz emisije? Hoću vam. Ajde. Ja bih nećemo govoriti da... Vučiću pere, Dačiću pereru, Jajiću pereru, Ajdiću pereru, Večeri pereru, Borise pereru, Maja pereru, Etano pereru, Vučiću pereru, Orama
radi sa mnom, ako si se Ja moram da kažem samo, ja sam prvi put na pravnom fakultetu i nisam to ovako zamišljao. Hvala na pitanju. Što se tiče Mamlaza Stamenkovića, on se zahvalio u Dveri. Da, i planira ovu paradu, koja će biti podržana od desničarskih organizacija. Znači se parada srama, shame. Što se tiče Makarog na Belom, on je čuo da je dobro uradio. Malo pravi. Zaboravim to sve. Ne znam, to su dragi likovi ranije iz ranije moje faze i nek su živi zdravi gde su daleko ih nepomoći. I Života Dimilora, Splitovića i sve smo prošli faze, to su samo faze. Pitanje za gospodina Kesića. Naravno, svi znamo da se emisija zove 24 minuta, mislim, bar se nadam koliko traje, nisam tačno merio. Ali odakle vam baš 24 minuta? Se to vi odlučili jer vam je Vučić skratio onih 6 minuta? Često me pitaju zašto se emisija baš zove 24 minuta i koja je tajna u tom broju 24, ali to je intimna stvar. BD2 Info postoji još uvijek. Pa ne bismo prešli na drugi kanal Info ili neki. Nama je lepo za sad ovde, zato što ne vidimo baš mnogo prostora na našoj medijskoj sceni gde bismo mi mogli ovo da radimo ovoliko slobodno. Ne kažem potpuno slobodno, ali ovoliko slobodno koliko radimo na televiziji B92 za sad. Bilo bi lepo kada bi na našoj televiziji bilo još, da kažem, kvalitetnih emisija, pa da smo u nekom jakom timu, ali nekako ostajemo tu, štrčimo pre našeg filma ili naše emisije Steven Seagal, mislim u dobro poštovanje, dosta Beograda. Ali ja sam odavno izgubio iluziju da ću raditi na nekoj televiziji koja savršeno odgovara mojim željama kakva bi televizija treba da bude, tako da uzimam najbolje od ponuđenog, a trenutno mislim da nemamo bolju opciju nego da budemo na vi nađete. Ćao. Ćao, čao. To je zato što smo mi alibi vlasti da nema cenzure. Nisam očekivao aplauz, ovo je bilo ironično. Zato što često nam novinari postavljaju to pitanje kako je to moguće da mi preživljavamo. Moj jedini odgovor može da bude na osnovu ličnog iskustva. Onako kako smo se sakupili i kako smo postavili osnovne ideje kako treba da izgleda emisija, od prve epizode pa do ove 79. Tako radimo potpuno isto. Znači, naši motivi su isti, a šta neko, kako nas neko doživljava, da li kao alibi vlasti, da li neko procenjuje da mu je manja šteta da nas ostavi, da malo lajemo ili nego da nas ukine, mi zaista tih saznanja nemamo.
Ja se ne doživljavam kao alibi bilo kome, već se osjećam kao čovek koji radi emisiju koji bi voleo i sam da gleda sa svojim kolegama, a postali su naknadno i prijatelji. Pa jesu. Ali ajde da kažem, ako hoćemo da uđemo u neke teorije, možda ako neko ko vrlo brine o medijima, ako postoji takav čovjek u ovoj zemlji, a što bi postojao, moguće da je procena njegova i njegovog tima, ovo što sam rekao, da je manja šteta da ostavi pojedince ili grupe koji malo umeju da laju, nego da zabrane sve slavine. Eto, moguće da je to nečija procena, ali kažem, to je samo jedna od teorija. Nemam pojma, otkud mi dalje to. Gospodo, to bi bilo sve za večeras. Ne. I za knjigu i za selfie, da ste napravili. Možete da kupite knjigu Nikolaca Krava, istorija sveta koji se naći ovdje. Ja samo želim da kažem samo ukratko da je u pitanju knjiga koja je trenutno najprodavanija u Srbiji, koja je trenutno prodavanija Jelena Bačić-Jalintić, koja je ta knjiga knjižarama košta 700 dinara, vi večeras možete kupiti za 600, što je 50% od jeftinije. Možemo samo da nas zadovoljimo da napravimo jednu selfaru. Hoće ova devojka pita nešto. Imam jednu šaljivu molbu za vas, ako nije problem. Samo da kažete voz. Voz. A sada svi se nastavite kad budemo ovo rekli, evo sad ćemo ustanimo svi. Fotku ću. Delujte kao da ste se lepo pravili. Ovo smo videli od Željka Joksina. Na 1, 2, 3, recite Butić! Čekaj još jedno i balkon. A ovo bre, pa ne možete i da uđi. Balkon! 1, 2, 3. Hvala. Saučešće.